radimo 10 hektara zemlje, obradivo, sve moje mašinama posadim, agrotehničke mere odradim, bacim đubrivo, na kraju oberem, doterem kući, sve tu robu, taj proizvod, pojede stoka, stoka da mleko, mleka sir i opet na pijaci. Otkud ti tako mlad, kako se opredeliš da ostaneš u firmi i ono da se baviš? Moje opredelenje za ovim poslom je zbog toga što je tu neka ljubav od davnina koju mi je presadio moj deda. Otac je manje trener jer on je industrijski radnik, ali tu smo je deda, navikao sam i tako na to. Volim, što se kaže, moj sam gazda, računam da će biti bolje, jeste dobro i sada, ali možda će biti malo bolje. A da li si reklamirao do sada svoje proizvode na internetu? Na internetu nisam. Samo na zelenoj pijaci u lokalnom. Da li se može pomogu da li reklama reklama? Pa možda, možda će da pomogne, jer svakom proizvodu je dobra reklama, potrebna reklama svakom. Pa što je da ne, i meni, kad je žabe, što da se ne reklamira, može. Imam sa čim, Bogu hvala, pa to je. Kako se sad posto naš projekat tako? Za vas sam saznao uz pomoć moje prijateljice Snežane, koja me je preporučila da dođem kod vas. Došao sam kod vas, vidio sam o čemu se radi. Vi ste mi pomogli da napravim moj profil. Sada sam navodno na internetu kao reklama za moje proizvode, za moj stok, šta radi. Sam ga koristio samo za Facebook. Kada sam upoznao AgroLab Team, oni su mi ukazali da internet može da koristi i za poboljšanje poljoprivredne proizvodnje. Naučili su me kako da napravim profil na AgroLab pijaci, a pronašao sam i dosta poljoprivrednih foruma. Bio sam iznenađen kada su počeli da mi se javljaju ljudi koji su me vidjeli na internetu, dobio sam i nove kupce. Mislim da je internet dobar način udruživanja poljoprivrednika, ali i dobar način za razmjenu iskustva. Internet je dao ideju pored mene i mom zetu, koji ima već zasađen hektar lešnika, a planira da zasadi i još 2 hektara drugog voća. Poljoprivreda može da bude dobar i unosan posao.